Dobro večer. Evo, dobro večer. Lepo vas vidjeti. Ja sam bio ovako na sceni, mislim ne u sferi nego van sfere, pre valjda 8 godina. Onda sam otišao underground i sad navodno izlazim iz undergrounda. Sad ja vidim ovdje, onoliko kako mogu da vidim iz reflektora, novih lica. Ja vas molim, samo standardna procedura, podignite ruke one koji su nove, koji nikad nisu bili na mojim predavanjima. Nas ima mnogo. Hvala što ste došli. Još jedno pitanje. Podignite oni koji su saznali preko, na primjer, Facebooka ili inače mreža. Nas ima mnogo. To je neki naš novi eksperiment, znate, ja sam staromodan, ko što se da primetiti. I ovo su te nove tehnologije, nikako da uđu kod nas, konačno su ušle, tako da je ovo isprobavanje. Hvala što ste došli. Sad nek podignu ruke one koji ništa ne znaju o Ruben Papjanu. To trebalo bi da bude manje. Ok, dozvoli da se predstavim. Ja se zovem Ruben Papjan, po nacionalnosti sam, vi kažete Armenac ili Armenijan, znači iz Armenije. Družim se sa Srbijom od 88. znači 30 godina. Ne znači da sam 30 godina tu, ja ne živim tu, ja živim realno u Holandiji, ali moje aktivnosti u Srbiji postoje realno od 90. ali od 94. sam u Holandiji, ali veza sa Srbijom se nije prekinula, nego non stop dolazim, sad više bivam tu zbog instituta koji imamo x godina gdje se razvijaju vrlo čudne stvari, ja ću vam predstaviti. Čime se bavi Ruben? Ruben se bavi generalno rečeno ezoterikom. Šta god se podrazumeva pod ezoterijom. Sad pitaš nekoga šta je ezoterija, niko nema pojma realno. Lepo zvuči, ali teško objasniti, realno nije teško objasniti, ja to ponavljam non stop, ponovit ću ponovno. Sve što formira materiju s polja daje formu, se zove egzoterija. Iz egzoterije reč egzotika, eksterijer. Sve što formira tu materiju iznutra, njen kvalitet, način, ponašanje, se zove ezoterija. Ono što se nalazi unutra. Znači, procesi vaši unutra su ezoterijski procesi. Kako vi izgledate, to je egzoterija. Cijela razlika. Sad, u ezoteriji ima x pravaca, a to je unutrašnji procesi, spoljni procesi, interrelacije. Naprimjer, čovjek priroda, relacije čovjek, procesi unutar čovjeka i tako dalje, tako dalje, tako dalje. I ta interrelacija, naprimjer, čovjek i priroda, mi smo navikli da zovemo, ako ne možemo da objasnimo, magija, naprimjer. Ako možemo da objasnimo, to zovemo nauka. Nikakve razlike nema između magije i nauka. Razlika u tome što je nauka, to je magija gdje je napravljena struktura. Kad ezoterija se pretvara u nauku, kad određeni efekat se ponavlja bez subjektivnog učešća. Šta znači subjektivno učešće? Sjetite se, ajde nazad, svi zajedno, na primjer, pre 150 godina, kad nije bilo medicine kao takve koju mi znamo. Medicina je dosta mlada nauka. Ne medicina kao nauka, nego kao struktura dosta mlada. Na primjer, Beogradski medicinski, fakultet se zove on je formiran 1920. ili 23. godine. A kako se ljudi, na primjer, lečili pre toga? Zato su bili apotekari ili alhemičari. Šta su oni radili? Oni su kreirali. I u toj kreaciji je bilo subjektivizma. Znači, dobija se neki rezultat, neki lek ili neka mikstura na osnovu znanja i subjektivnosti konkretnog čovjeka. Da li on valjao ili ne valjao, irelevantno. Naprimjer, valjao. Ali od toga ti ne možeš da napraviš nauku. Znači, tebi treba taj čovjek da bi si dobio takav rezultat. Tako se ne može napraviti nauka. Nauka, kad ko god priđe, napravi po toj recepturi nešto, dobija se isti rezultat. Na današnji dan, generalno rečeno, alhemičari su nestali. Realno nisu oni nestali. U nekom smislu Nikola Tesla je bio alhemičar. U nekom smislu. Zato što subjektivizma bilo mnogo. Sad, nauka ne podrazumeva subjektivizam, ona podrazumeva objektivizam.
Sad, ja hoću nekako da spojim ezoteriju sa naukom. Danas to što mi zovemo nauka, na primjer ovo što ja pričam, ovaj metal, i vi čujete glasno, pre par stotina godina to bi se zvala, ne znam, magija, čarolija, nemoguće, đavo, kako god. To bi se tako zvalo. To što vi uzmete telefon, stavimo na uvo i pričamo u neki metal, to je psihijatrija. Idite nazad i pogledajte, jeste, ide čovjek, ja kad sam vidio prvi put znate kad su bili pre 15 godina, što stave na uvo sa ovim kabličom, svoj doživljaj, idem ulicom i vidim neki čovjek ide i razgovara sam sa sobom, ko poslednji kreten. Nešto se buni, nešto ovo, ja nisam znao da to postoji u tom momentu. Čovjek koji je lepo za mene, on je bio psihijatrijski slučaj. Sad smo svi mi psihijatrijski slučajevi. To se zove nauka. Sad, znači ja se bavim razumevanjem ezoterije. Na granici sa naukom. Time se bavim sad. Sad da ne idem u svoju istoriju, u svakom slučaju, osnov mog razvoja je bilo lečenje, razumevanje biologije čoveka i snage koje posjeduje ta biologija. Interrelacije sa spoljnim svetom. Nekada se to zvalo, na primjer, bioenergija. Pa otkud ja znam, u Rusiji to se zove, oni su se zvali ekstrasensi, znači ja sam bio ekstrasens u Rusiji. Naziva ima mnogo. Organizacije i strukturizacije toga ne postoji. Ne postoji zato što subjektivno, znači ima x količina škola i svaka škola uči svoje. Bez obzira što civilizacija se promenila od početka 20. veka, mi kao mi nestali. Mnogo nas je nestalo. Kad kažem nas, to znači nekih koji su rođeni sa talentima. Ljudi moji, svi su rođeni sa talentima. Ne postoji čovjek koji nije rođen sa x količinom talenta, nego uslovi oko njega ne dozvoljavaju tim talentima da dođu do izražaja. Mislim, ja sam siguran da Mozart, Beethoven, Bach, ti veliki ljudi nisu se planski rađali na teritoriji Evrope. Mislim da njih je bilo sličnih, možda drugačije, svuda na svetu. Ali, na primjer, na istoku to se nije podržavalo. Kultura drugačije bila, bio pad i tako dalje i tako dalje. Zato mi znamo, znači za njih. To ne znači da su oni jedini. Znači, da bi čovjek došao do svog talenta, uslovi trebaju da budu. Ne bismo mi danas znali da Nikolu Teslu, da nema Amerike. Bukvalno. I postoje x Nikola Tesla, neću da upoređujem, ali kažem, za koje mi nikad nećemo saznati, samo zato što uslovi nisu dozvoljavali i neće dozvoliti. Znači, da bi čovjek došao sam do sebe, osim znanja, koje je teško naći, treba također i uslovi da se stvore oko njega. Samo kompozicija toga može dozvoliti čovjeku da on iskaže ono što nosi u sebi. Vrlo slična situacija i sa mnom. Rođen u Jermeniji, Sovjetski savez, onda Srbija, onda Jugoslavija, na zahtev visokih vladara, onda Holandija, na zahtev isto visokih vladara, i tako dalje. Što su nenormalni uslovi, nego igra slučajnosti, i Ruben je išao tim svojim putem. Sad, razlika između Rubena i drugih koji, nažalost, nisu ili nemaju mogućnosti je to što ja sam bio ubeđen da talent bilo koji traži intelekt, traži umstveni rad, a ne emocionalno zadovoljstvo. Znate, kad si ti popularan, ja sam bio mnogo popularan kad sam bio mlađi, kad sa svih strana tebe gledaju ko 3 kile čokolade i obožavaju i tako dalje, to je infekcija koja ulazi. I ti realno misliš da si ti čokolada. I tupiš. Posle 5 godina ti si stvarno si čokolada.
Svako može da te liže, ali nema šta da se liže, dobro, izlizali su te 50 puta, šta dalje? Onda ljudi traže nešto drugo, a ti si otupio, realno otupio, zato što ti si navikao da budeš čokolada. Banalna stvar, pogledajte glumce, koji su nekada bili poznati, a posle vreme se promenilo, došla znači nova ekipa i ti glumci gube svoju scenu. Evo ti i depresije, čak i samoubistvo i ovog i onog. Zato što nije stvoreno kao ličnost. Da bi se stvorilo nešto kao ličnost, intelekt mora da se razvije. Sam uvek govorio, ako neko želi da se bavi ezoterijom, šta god se podrazumeva, on mora prioritetno da gleda intelekt. Intelekt treba da se hrani, a ne emocije. A ljudi šta rade? Hrane svoje emocije. Ako se ja dobro osjećam, onda je sve u redu. Znači, najveća budala na svetu je budala zato što se dobro osjeća. Ispada tako. Nema nikakvog challenge, izazova da pobedi nešto. A šta ima da se pobeđuje? Kad odlično se osjećam, kad fotelja velika, automobil je veliki, devojčice su mlade, ima novca. Kome treba intelekt? To je upravo taj moment da tebi treba intelekt, tebi treba izazov. Moraš sam sebe da lomiš. I onda pitanje, pa šta, da lomiš kad si već super, svi te znaju, ko što su znali nekada mene. To je stanje iznutra. Kad gledaš ovo gledalo i misliš, pa nisam je valjda toliko prosto. Svi gledaju neko 3 kg čokolade, a ja ne vidim nikakve čokolade. Nedorazvijenog vidim. Intelekt forsira promene. Te promene obično daleko nisu prijatne, znate. Ali moraš da polomiš nešto da bi na tom mestu srušiš, stvorio nešto drugo. Ako ne slomiš, to će ostati za uvek staromodno. E sad, tu je razlika između mene i mnogih mojih kolega što sam ja non stop lomio. Ja i sada non stop lomio. Evo, Lili, pogledajte, sva izlomljena. Šta će mi stara sekretarica kad treba novo da bude? Kratko i jasno. To se lomi, non stop. I znate, to je jedan izazov koji tera da se okrećeš levo, desno, razumeš kako se menja sve, a sve se promenio. Evo, na primjer, Facebook isti. Pa ja sam se realno lomio. Ne da nisam hteo, nisam ni znao, a da bi znao, moram nešto da polomim da bi došlo. Evo, vi ste došli, super. U tom lomu, koji traje od moje 16. godine, ja sam učio sve i svašta. Učio sam i nauke, učio sam i medicinu, učio sam, dobro, arhitekta sam, sve sam učio. Mene sve zanimalo i mene i sada zanima apsolutno sve. Obratite pažnju, vi vidite gitaru. Totalno flipnuto. Ruben koji je bio ipak tu, pa onda Holandija na poziv države, zbog svojih nekih gluposti, dosta interesantnih, odjedanput je gitara. To je bio izazov. Do 95. se vodila neka statistika kad je holandska država, bili su razgovori sa holandskom državom, ja sam imao preko 55.000 ljudi širom sveta kojima sam ja pomagao. Ne mogu da kažem da izlečim, ja ne volim to reći izlečim. U svakom slučaju, uspeo sam nešto da promenim. O tome se pisalo se non stop, sve i svašta. Koga zanima, idite na internet, čitajte. Šta god pročitate, je tako. Koliko god vi to ne verujete, ne verujem ni ja, nisam ja budala da verujem u tu glupost, ja sam tu glupost realizovao. Da li? Odmah kažem, 1%, samo šanse bili 1%. Slučajnost. Ali ako postoji jedna šansa, iz 99 ne, 1% da, znači 1% šanse postoji, to je već šansa. A ljudi kako gledaju? Pa nema šanse, samo 1%, znači 99% je pad. Ma nije. 1% je šansa, to je već šansa. Koristi intelekt, koristi mogućnosti. Plus, priroda svakog čoveka, neverovatno moćno. Neverovatno. Čovjek može da oživi. Mislim, ja mogu da... Evo, jedan primjer.
Jedan primjer, bez imena normalno. Malo dete koje je palo sa, mislim da je drveta, to je bilo pre, ne znam, 15 godina ili koliko godina. Možete na beton, 3 metra. Šta može da bude? Glavom o beton. Užasno nije to. Ja sam bio tamo i vidio sam realno, on je bio na aparatima i tako dalje, znači veštački održavali dete. Veštački to znači srce i disanje glave, nije bilo. To nije bilo. I dete je u dubokoj komi. I da izađe iz kome, šta ti imaš? Najboljem slučaju ti imaš povraćaj. Zato što sve je polomljeno. Kompletno. Mislim, rešenje ima, ne da rešenja nema, to je besmisleno, čak i održavati u životu to dete. Neverovatno, realno neverovatno, ni ja ne mogu da poverujem, zato što sam ja radio, to dete je sada apsolutno zdravo. Kompletno regenerisano. Ja ne kažem da je to sam ja uradio, nije. To je njegova priroda uradila. Znači, priroda čoveka apsolutno može da se regeneriše. Nego treba stvoriti uslove. Tu je tajna. I ako se stvore uslovi, čuda krenu da se događaju. Ko što, na primjer, sa ovim detetom. I sličnih ima ovakvih neverovatnih slučaja.